Po 19. put održana je manifestacija Vojački pudarski dani, koja ima za cilj da neguje tradiciju vinogradarstva i da je prenosi na mlađe generacije. Imamo dosta mladih uz pomoć, oni pomažu roditeljima, još se uvode, što bi rekli ljudi, u posao, a nekad nemam tačne podatke katastarski koliko Vojčani imaju vinograda. Znam da u vreme što smo nas pomenuli da je u drugoj polovini 19. veka Marija Terezija dodelila Vojčanima ove vinograde, da je bilo preko 2000 hektara. Života Stefanović iz Stare Pazove osvojio je prvo mesto u proizvodnji rakije lozovače i belog vina. Miroslav Cimpić iz Vojke je proizveo najbolju voćnu rakiju, a Nikola Živanović iz Nove Pazove najbolje crveno vino. Najuređeniji vinograd ima Radiša Rankov, a najlepšu vikendicu Đorđe Bugarin, obojica iz Vojke. Titulu najlepše pudarke ponela je Dušica Milošević, najmlađi pudari su petomesečni Jovan Čobanović i dvogodišnji Nemanja Dobrodolac, dok su za najbolji plesni par proglašeni Milica i Nikola Ilin. Što se tiče rakije i vina, ja se nisam nadao o tom, jer prošle godine sam ja obrao vinograd za 25. august, kad su bili pudarski dan. Međutim, ispalo je da nikad nije bolje vino, bilo i bolje rakije. Imamo 300 čokota u plantaži. To je još ostalo naše, odnosno porodično je to mesto koje održavamo muž i ja zajedno. U vinogradu može stalno se radi, ne mora kući da se ide. To je sve. Kada je najviše posla? Cijele godine, od rezanja do berbe. Uz dodelu nagrada priređen je muzičko-poetski program. Za večeru je spremano tradicionalno pudarsko jelo jupka, od koje Vojčani hoće da naprave brend. Organizator je udruženje Vojački pudarski dani, a generalni pokrovitelj opština Stara Pazova.